Izvolite. Hvala vam, uvažena predsedavajuća. Znači, mi smo stavili da se član 1 briše. Smatramo da nema razloga za aneksiranje komercijalnog ugovora kojim je definisana realizacija projekta u delu cene izvođenja radova, te su isti za 467,5 miliona evra porasli za gotovo 100 miliona evra i sada to izlazi negde oko 555 miliona evra. Znači, predviđena cena izgradnje puta, koji se sastoji iz tri deonice, je 11. oktobra povećana za 90 miliona evra bez ikakvog opravdanja. Znači, nema opravdanja niti za porast, niti za ovo uvećeno zaduživanje, pri čemu je naveden porast cena ovog puta, netransparentan, i Srbija centar smatra da treba brisati član 1. Ja ću još jednom da naglasim, pošto me nisu čuli ministri, kad sam prošli put rekla, Srbija centar podržava izgradnju puteva, mi jesmo za izgradnju puteva, ali samo u situacijama kada su ta zaduživanja transparentna i opravdana, ali naravno napominjem da sam shvatila da je ekonomska situacija naše zemlje takva da nemamo nikakvu potrebu za zaduživanjem, tako da mislim da je ovaj potez zaduživanja za put i prostor koji u stvari pojačava infrastrukturu prema rudnicima i prema kopanju litijuma potpuno neopravdana, tako da striktno i jasno stojimo ne samo protiv zaduživanja, nego i protiv izgradnje takvih puteva koji će zapravo dovesti do rudarenja. Hvala vam lepo. Hvala vama. Hvala vam lepo, uvažena predsedavajuća. Da, vidim da neki od vas burno reaguju na taj pojam briše se. Briše se znači da smo protiv ovakve vrste kredita. Naime, deonica 1 puta Ruma-Šabac u dužini od 21,14 km košta 185 miliona evra, što dovodi do računice da kilometar autoputa bez tunela sa veoma malim brojem isključenja kroz Sremačku ravnicu iznosi 8,7 miliona evra. Ne postoji opravdanje za ovoliku cenu autoputa. Sam trošak je nejasan i netransparentan. Posebno važna činjenica je, a kroz opomenuto obrazloženje, u stvari žao sam da pomenem i naglasim građanima Srbije stav naše predsednice Skupštine Ane Brnabić, koja je pre nekoliko dana insistirala na ovoj knjizi Kodeks i napomenula je tri stvari, a to su istina, znanje i obrazovanje. Duboko smo se zamislili, mi građani Šapca, Loznice i Jadra, kada je rekla da je Jadar planina. Pa bih želala samo da dam kratak komentar da Jadar nije planina, Jadar je oblast, postoji gornji i donji Jadar, ali ono što nas brine jeste da predsednica Skupštine ne poznaje geografske odlike terena i puta za koji se zadužuje. Mi mislimo da je to neoprostivo, budući da Srbija centar smatra da ovo ogromno zaduživanje je potpuno nepotrebno i netransparentno. Gora činjenica za nas jeste da je naša, odnosno vaša predsednica Skupštine, rekla da je Jadar planina, odnosno da ona nije ni pogledala teren u kojem se grade putevi. Hvala vam lepo. Hvala vam, uvažena predsedavajuća. Znači, mi naravno opet imamo taj volšeban član briše se. Naravno da smo protiv kredita, nema razloga za aneksiranje komercijalnog ugovora kojim je definisana realizacija projekta u delu cene izvođenja radova, pa su isti, ponovo ponavljam, sa 467,5 miliona evra neopravdano, netransparentno i nejasno povećani na 555 miliona evra. Ovaj porast koji je nastao u oktobru 2023. tačnije 11. oktobra 2023. nije transparentno prikazan i nejasna je svrha porasta cene brze saobraćajnice. Međutim, ja imam još minut i 15 sekundi, pa ću pokušati kao neko ko radi pre svega u učionici da vam kažem koliko je ovaj put skup. Ne morate ulaziti u moje brojke osim ako uzmete digitron i uzmete da računate. 555 miliona evra. Pomnožite, pretvorite u dinarski smisao. Posle toga podelite sa vrednošću i dobijete da vam jedan milimetar tog puta vredi 725 dinara. Slobodno uzite digitrone, staje ukoliko ih zarotirate i vidjet ćete da je taj put ekstremno skup.
Za 725 dinara građani Srbije mogu da kupe recimo 13,5 kg hleba, mogu da kupe blizu 8-9 litara mleka i recimo mogu da kupe 12 litara vode. E, toliko je skupo. A šta je milimetar? I to ću da vam pokažem. Milimetar je debljina ovog papira. To vam je milimetar. Milimetar tog puta sa svom tom kilometražom košta 725 dinara. Volela bih da toga budete svesni. Meni je, nažalost, ja privatno i lično ne moram da se zadužujem, jer vodim računa o svom prosvetarskom budžetu, ali mi je strašno da se ova država zadužuje na ovaj način i da vam kažem, ovo što ja govorim ne dolazi samo iz ličnog narativa, nego govorim i dolazim iz prostora u kojem se zadužujete i za koji se zadužujete. Hvala vam lepo. Hvala vam, uvažena predsedavajuća. Ja ću samo zamoliti da malo uvedete red, da bismo se čuli. Evo ovako, deonica 1 puta Ruma-Šabac, hvala vam lepo, u dužini od 21,14 km košta 185 evra, što opet dovodi do računice da kilometar autoputa bez tunela sa malim brojem isključenja kroz Sremačku ravnicu iznosi 8,7 miliona evra. Ne postoji opravdanje za ovoliku cenu autoputa. Napominjemo da Srbija centar podržava izgradnju brze saobraćajnice, ali bez prekomernog zaduživanja i neopravdanih troškova izgradnje. I ostalo mi je minut i 20. Hoću da vam kažem kako se osjećaju građani Jadra. Volela bih da ovo ne shvatite kao neku vrstu polarizacije i beogradizacije i malih mesta, ali hoću da vam pročitam šta vam poručuju. Bila sam na 5 protesta, nastavit ću da idem u funkciji običnog građanina. U okviru tamo skidamo stranačke oznake i sa narodom smo. U okviru ovog amandmana verujemo da je izuzetno važno. Ja ću vas zamoliti, mislim, samo da prekinete ovo dobacivanje. Ja se pokušavam da se držim tačke dnevnog reda. Kolege, molim vas. Hvala vam lepo. Ja doktorku Jakovljević, odnosno Topalović, ne čujem. Molim vas, samo je dopustite da iznese obrazloženje amandmana, dobit ćete vreme koje sam vam uzela. U okviru ovog amandmana verujemo da je izuzetno važno razumeti i poistovetiti se sa građanima iz oblasti Jadar, kroz koju se planiraju velike infrastrukturne promene, kroz pomenuti zakon o zaduživanju. Promene kojima su izloženi stanovnici Jadra primenom ovog zakona ravne su onima koje bi se desile kada bi neko odlučio oživljavanje i ponovno kopanje kamena u kamenolomu Taš Majdan, usred najstrožeg centra Beograda. Pretpostavljam da je jako teško iz rezidencije pod imenom Jovankina vila, koja je nedavno preimenovana u reprezentativnu zgradu za boravak predsednika Narodne skupštine, sa mojim dodatim vremenom, to je to.